Pa ništa, usta, jel' i oni se tako... Hvala puno, Mića. Može da stavi da se kuva? Samo staviš 5 minuta. Ti imaš više sam krevet, jesi me čuo? Šta je bilo? Šampion je pilaste, jer ja kada bilo. Šta je bilo? Šta je bilo? Što me ne poštuje. Bono, poštuje. Jesi videla je? Pa kaže pa poštuje, Mića. Ja ti nisam. Ne, pa videla sam u studiju je bila. Pa to ti kažem. Čujela sam ono, Jelena Bogodović. Ne. Šta je bilo, bre, jebote? Zašto šta je bilo? Čekaj, ne mogu da povećam. Jedno me pita, jedno, drugi, drugo. Jebu ja tebe. Jebu ja tebe, nemoj tako da se zgražaš kad pričaš. Ali pitao se šta se dogodilo. Brendan je ustao. I Gastos mu je ovako podmetnuo nogu, to je njihova šala. I onda je ovaj pao, polomio nogu, ima 4 preloma. I Brendan ga je tužio, privatnu tužbu je podneo. I dobio je od države 4 godine uslovno, a plus tužbu će dobiti 15.000 evra najmanje da mu plati na sudu odštetu. Jer on više ne može da radi, on nikad nije ni radio. Za mene je to jadno. Sad naprimo da se dogodi to u šali. Da se to dogodi u šali. On ne može da radi, ali nikad je radio. Ali Gaston se izvinjavao zbog toga. I nije namjerno, znači Brendan je to njemu u dvorištu radio. Razumeš, i sad ovaj se vadi na to, koje ne radi, koga roditelji ščete izdržavaju. Šta je Brendan u životu radio? Ništa. I sad 15.000 evra traže parlamentaciju odštetu, jer kao navodno ne može da radi, ne može da učestvuje u realitiju, a može da se vrati, međutim ovaj neće. Jesi bilo na četiri? Vidi, pomerati se stomak, jel? Ne znam čekam ovo kad bude udarilo da bi uslušao. U 16. nedelji ću saznati. Vića! Ko je danas u nedelje? Danas je, ulazim u četvrti mesec ulazim za 4 dana. 19. ulazim u četvrti. Sigurno si ti prela nešto. Kako? Ne, pa 4 meseca su 16 nedelja. Da, evo, jedan ste. Samo jedan od imala četvrti. Miljana, samo da te kažem nešto. Da se jače se zoga kješna. Promenila si se na bolje. Znaš da si imala neke faze kad te uhvate lutke, nešto, kad kreneš ono, i kad se počneš samo svađati. Sad si totalno, da, totalno si, razumeš u... Da. U pozitivi si, u plusu si. Misliš na bolje? Na, pa to kažem, na bolje. Preslo. Mlada, znaš, za pored prosto čini svoje, ne mora da zna. A dobro, i to je što... Ali svako lako tu kaže ono što ne misli, znaš i sam. Jes. Ali se čuješ familijom tvojom? Pa onda ću se čut kad sam ovo. Videla je za Božić. Ono... Videla sam je za Božić. Čula sam 1500 dinara košta ono da zoveš kući. Pa... Ako ti daju. Ako ti daju. Kako? Oko drveta. Tamo je drve si išla. I pitaš kada možda zoveš kući. Ja sam postao izolacija. Samo da u 2-3 mjeseca jednom. Kako ću ja kad ne znam informacija svojima? Sada kako ću ja kad ne znam kako su mi sestri i ova? Pa, kako? A dobro oni ti kažu da je okej. Kako, pa? Kako i svi? Znaš da imaš privatan poziv jednom u 15 dana tamo? Od 5 minuta. Aha. Ne, joj, nije mi se budilo, jasno? Ma, samo da se obučem, čoveče. Svršala si. Šta ne mogu da... Pa nisu one uske, one su ovde se... Neću ja da zakopčavam. Znaš da mora sve da šta tražiš da ti kviča kako se, znaš? Znam. Smršala si? Jesam. Još sam se sad ugojila. Tako smršala. Neću ja stomak, nego nisko dole, znaš. Kako sad da ispustim na delo? Ej, na srednjevne sobe se preslačam. Pa šta sada? Ajde. Šta da radim kada je to vreme? Pomognem ja. Ajde. Šta sam joj uradila, obzio sam? Eto sam, vrati, tako. Dobro je. To je to. Ovo stavim tamo, pa ću on...